Ćao društvo, dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Milanisi. U današnjoj epizodi ponovo otvaramo Pokemon kesice. Danas pred nama pet Pokemon kesice, imamo 4 Chilling Rain i jednu Fusion Strike kesicu, tako da vidjet ćemo kakve ćemo sreće zapravo danas da budemo. Za sada ni jedna ni druga ekspanzija nas nije nešto pretrano ispoštovala, međutim, kod ovih jednostavno ekspanzije se malo teže dobijaju neke ono specijalne retke sličice, tako da će biti jako zanimljivo što ćemo danas da uradimo. Ono što od vas očekujem jeste da lupite like, ostavite subscribe i da uživate u ovom klipu, napišite neki komentar šta mislite, šta ću dobiti i da li sam dobio dobre kartice na kraju ovog videa. A mi ajde da krenemo s ovime i da vidimo kako će ovo da prođe. Ovo su pekovi iz Dexika, koštaju 700 dinara i koliko sam video sve ih je manje i manje. Došli su Silver Tempest i ovi Scarlet and Violet pekovi, međutim ono što je zanimljivo kod njih jeste to da je cena skočila na 800 dinara, tako da potražite ukoliko možete da nađete još Pokemon kesica, odnosno Chilling Rain i Fusion Strike, oni su i dalje 700, tako da ako budete uspeli, srećno svima, ako ne, onda imate nove kartice koje su jednostavno skuplje za 100 dinara i sad ista cena kao Games for You, tako da nema nikakve razlike. Ali mi krećemo ovde sa jednom vodenom energijom. Dajna 3 heal je sledeća ćemo da dobijamo. Posle toga dobijemo Fluffy-a. Posle Fluffy-a dobijemo Karen's Conviction. I možda i mogu malo da spustim samo ISO. Čisto da bude malo više sve u fokusu. Što se kaže, mislim da će sada biti mnogo lakše. Najiskrenije. A da, Karen's Conviction smo dobili. Posle toga dobijemo Ralca. Posle Ralca imamo Hekarosa. To jest Heracrossa, evo ga Sfeel, posle Sfeel imamo Hatenu, posle Hatene dobijemo Rockruff, da bi treba dođe reverse karta, Zebra Strika reverse, veoma lepa reverse karta kao što možete ovdje da vidite, i na kraju glavna karta jeste Ampharos, ali nije holo, tako da ovo je prva holo, prva reverse koju smo dobili, nažalost nismo dobili holo karticu. Ono što ću uraditi, ajde zapravo da uraditi moj Fusion Strike sada, pošto Fusion Strike imamo samo jedan pack. Tako da, ajde imamo kako ćemo sa Fusion Strike-om da prođemo sad, odmah da skinemo to sa dnevnog reda. I onda samo da otvaramo Chilling Rain. Ajmo da vidimo šta nas čeka u ovoj kesici. Evo ga ovde, dobili ste kart kod, uživajte 1, 2, 3, 4. I da vidimo šta ćemo dobiti ovde. Cloistera smo dobili, to je prva karta koju dobijemo. Cloister i on je još rare karta. Au, izgleda smo, dobili smo rare, nisam lepo krenuo, ne veze. Vodeni. Vodena energija, Adventures Discovery, Schoolgirl, Luxio, Jinx, Mantine, Grubin, Rotoma smo dobili, pre nekoliko epizoda smo dobili Rotom V-Star kartu, i to dva puta. Onda imamo ovde Smurgle, posle Smurgla imamo Skit i Reverse, i to je to što smo dobili. Znači još jedno bušenje, za sada dve kesice, dva bušenja, ostalo nam još tri kesice. Pišite u komentarima da li ćemo nešto da uradimo, da li ćemo da izvučemo nešto dobro danas. Kažem, jako je teško izvući bilo šta iz Chilling Raina i Fusion Strike-a, jednostavno takvi su ovi setovi, tako je napravljeno što se kaže, ali ajde da vidimo šta ćemo ovdje da dobijemo. Evo je kartica, izvolite vašu kod karticu, srećno svima. Ajmo 1, 2, 3, 4, napred i da vidimo energija, Lightning energija ovaj put, Hatrema smo dobili, Drizzle, Peony, Yamask, Koffing Old School Pokemon, Shuppet, Scovet, Diglett, sad bi treba dođe Reverse Larion, odnosno Leiron, ok, i glavna karta je Ampharos, ponovo smo dobili Ampharosa, drugi Ampharos po redu, za sada tri kesice bušenja, da vidimo, ostale su nam još dve kesice, da li ćemo imati sreće, da li će Chilling Rain da nam bude srećan ili će, kako ga na zapadu zovu, biti Chilling Pain. Zašto zaista jako je teško dobiti bilo šta iz ovoga. Ajmo da vidimo. Nova kartica, izvolite, uživajte. 1, 2, 3, 4. Da li ćemo imati sreće sada? Shadow energija ovaj put. Posle toga dobijemo Chestplate, Siebolda, Ledian, Hatena, Rockruff, Shuppet ponovo, ovde se ponavljaju kakvim Pokemoni. Opa! Cast form, i onda smo dobili ovde Gaslia i videli ste reverse kartu, reverse karta Grapploct, ovo je rare karta, inače rare reverse, i glavna karta je Abomasnow, ok, opet non-holo rare karta,
Tako da, drugari, mislim da će ovo biti veliko bušenje, već vidim da je veliko bušenje. Četiri kesice koje nisu dobili apsolutno ništa. I ovaj, ostala nam još jedna kesica, možemo da se nadamo. Nada poslednja, ljudi kažu da nada poslednja umire, a meni su mnogo cool ove zujelice što stavljaju ovde ovaj, na ove karte, zato što su karte jako skupe i onda imamo zujelicu i onda postoji šansa da nam zujelica upropasti kartu. Ali ajmo da vidimo šta je poslednje što ćemo da dobijemo. Evo je kod kartica, vidim da je zelena kod kartica, tako da se ne nada mnogo. Ajmo da imamo 1, 2, 3, 4. Ajde da vidimo šta kaže ovde. Energija, metalna energija. Seabold. Ledian ponovo. Welcoming Lantern. Evo je Furfo, to smo dobili. Castform. Hatena. Aron. Ralts. Castform, Rainiform, ovaj put kao reverse. I rare nam je opet zebra. Pa ja ne mogu ovako da završim ovaj video. I baš zbog toga što ne mogu da završim ovaj video, ajmo još pet komada Chilling Raina. Jer je moguće da iz pet kesica nismo dobili apsolutno ništa. Svaki put kad otvaram ove karte iz Dexico, stvarno mislim da su bukvalno prevara. I stvarno imam oči kao da vade sve dobre karte i da ostavlja ove najlošije, zato što ne mogu da verujem da pet puta za redom ništa nisam dobio. Tako da, ajde da pokušamo ponovo, ajde da mu damo još šanse. Planirao sam samo pet kesica da otvorim, ali ovaj put ćemo da otvorimo malo više. Okej, dobili smo, ovo bi trebalo bude dobra kartica, koliko se ja sećam i ne varam. Kod izvolite, ajde da probamo, 1, 2, 3, 4. Stavljamo je ovde, da vidimo da li ćemo imati sreću. Vatrena energija, vatrena energija je uvek dobar znak. Klara trener, Haunter, Haunter, jako lepo izgleda Haunter. Dobili smo doktora, dobili smo Farfetch-a. Evo je opet Furfrow. Venipid, posle Venipida dolazi Sfil. Posle Sfila dolazi Cabrawler. Posle njega imamo Golurk, Gorluk, kao što vidite, reverse. I glavna karta je Gengar Holo. Dobili smo prvu holo kartu iz šeste kesice. Gengar holo. Volio bi da bude Gengar neki full art, ali... Ajde, šta je tu je? Makar smo nešto dobili. Lep holo pattern, zaista, ali... Daleko je to od onoga što mi želimo da dobijemo iz Chilling Raina. Tako da i dalje tehnički nisam zadovoljni. Nastavljamo dalje, idemo svih 10 kesica, ćemo da spržimo. Kažem, želeo sam da odvojim, da imam dva otvaranja od po 5 kesica, ali jednostavno... Ako ne mogu ništa da dobijem iz tih 5 kesica... koje otvorim, onda nema ni poenta da objavljam video, jer zaista ništa nismo dobili. Nastavljaju se bušenjem i dalje. Da li ćemo uspjeti nešto da izvučemo iz Chilling Raina? Znači, dao sam mnogo para na ove Chilling Rain kesice. Ništa nisam dobio još uvijek iz njih. Jako sam ovako smoren. Ajmo, to je bio kod. Idemo opet 1, 2, 3, 4. Jako sam smoren zašto sam zaista mnogo para dao. I ukoliko iz ovih ne budem, redke šanse ću kupiti bilo šta iz Dexica više, iskreno. Imamo energiju, ajmo Old Cemetery, Steeny, Dynatree Hill, Hekaros, da imamo ovde Sobble, Inkay, Skvovet, Scorbunny, Weezling, Reverse, i da vidimo. Glavna karta je Frostlass Holo, bukvalno šta je ovo, evolucija Snorunta, wow. Evo, još jedna rare holo karta. Okej, dobili smo sada dve rare holo karte, ovo je kriminalno. Ja sam siguran da neko ove kesi, zašto dolaze otvorene, ne možete kupiti u zatvorenom nikako, nego su otvorene ove kutije i vidite sami da su izlepljene deklaracije, znači ako je neko zaista vadio najbolje karte i ostavio nama da dajemo 700 dinara za ove najlošije, ovo je kriminalno, ovo je za zatvor, najiskrenije. Znači ja sam dao toliko para na ovo, i na kraju zaista ništa da ne dobijem. Znači ovo je katastrofa, apsolutna. Kakuna, Karen's Conviction, Scroll of Piercing, Šupet, Kupfu, Blitzle, Quiflish, Slowpoke, Gengar Reverse, to je rare karta Gengar Reverse, dobili smo holo verziju malo pre, i glavna karta je Scolipid non-holo. Ljudi, ovo je veoma bolno. Ne mogu da opišem, ovo je najbolnije potrošenih 7000 dinara u mom životu. 7000 dinara, evo koštalo drugari. 7000 dinara, nemamo ni 200 dinara u kartama koje smo dobili.
ajmo da imamo da li će ovo da nam okrene sreću, ajmo jedna, samo mi treba jedna dobra karta, ne traži mnogo. Samo dobijem jednu dobru kartu da kažem da ovo nije prevara, 2, 3, 4, da Dexico pekovi nisu prevara. Samo nam treba jedna dobra karta da kažemo da Dexico pekovi nisu prevara. Leaf Energia, Weeding Gloves, Echoing Horn, Whirlipid, Shuppet ponovo, Cast Form, Snowy Form, ok. Gastly, da vidimo, Kupfu, Hatema, Steeny, Reverse, i da vidimo, glavna karta je... ok, Ice Rider, Clarix, VMAX, ok, prvi, ja ne mogu da vidim, ovo je prvi hit koji smo zapravo dobili, ok. Prvi put da smo dobili VMAX, V ili VMAX kartu iz Chilling Raina, i dobili smo Ice Ridera, Calyrexa, VMAX, veoma lepa karta, nije alternativni art, ali prvo, ovo je nešto, ovo je prvo nešto što smo dobili iz Chilling Raina. Znači, posle, ne znam ja, 20 kesica otvorenih na streamu, odnosno na kanalu, prvi put da smo dobili VMAX kartu iz Chilling Raina i meni je ovo zaista neverovatna priča. Tako da, evo ga. Ovako to izgleda, jako lepa karta, prelepa karta zapravo, i stavit ćemo je ovde, ja ne mogu da vam, pretposlednja kesica koju smo otvorili, dobili smo nešto, nije sjajno, naravno da neću otplatiti 7000 koje sam potrošio na ovo, ali makar sam dobio nešto. Ajde, makar toliko, ako ništa drugo. Ako ništa drugo, ajmo ovo da pokušamo posljednje da otvorimo. Ne sviđa mi se što lepe ovo, zaista ovo mi je cringe živi, ali šta da radimo, valjda da im neko ne ukrade Pokemon kartice. Ajmo, jednako stoji iza kase, nema pojenta ovo bukvalno da rade. I naravno, posljednja zelena kartica koja nećemo dobiti apsolutno ništa. 1, 2, 3, 4. Ali ajde da ga otvorimo do kraja, ipak smo platili što se kaže. Energia, Path to Peak, Dyna 3 Hill, Justified Gloves, Inkay, Diglett, Scorbunny, Shuppet, Kupfu, Inkay Reverse, ok, i na kraju Tsarena non-holo. Tako da, ne mogu da preporučim kupovinu kartica u Dexico, zato što mi zaista deluje kao da manipulišu. Da li zaposleni kada otvaraju kutije pa ih onda mere, pa onda ne znam šta rade. Ali zaista mi deluje kao da se manipulišu Pokemon karte u Dexico. Ako je neko kupio Pokemon karticu u Dexico i dobio neke dobre karte, javite mi se, ali ja sam bukvalno kupio 9 Chilling Rain kesice koje su bile u kutiji, koje je bilo otvorene, koje je bilo, naravno, vidjeli ste, izlepljene su ovako sve kesice, ali iz tih 9, to je trećina kutije, iz trećine kutije nemoguće da nisam dobio apsolutno ništa. Znači, kupio sam trećinu kutije, nemoguće da ništa nije bilo u njoj, tako da moja teorija je da nameštaju i da fingiraju Chilling Rain Pokemon karte, a vi naravno napišite u komentarima da li ste pokušali, da li ste vi možda dobili nešto, ili ste takođe i vi, kao i ja, maksimalno izbušeni. Tako da to je to, na tome ćemo da završimo. Eto, jedini hit koji smo dobili je Calyrex VMAX, i to je to, uživajte, čujemo se neki drugi put. Pozdrav!